To je bio logični ono, završetak svega toga. 23. aprila 99. isto tu u Berdarevu i Sona. Prolazili i dolazili su bagiri koji su otklanjali delove tela naših najdražih, ono, mog brata, a godinu i po dana kasnije taj bagir je ponovo bio tu, ali zbog potpuno druge stvari. Preklinjem vas svojom čašću i svojim poštenjem. Želim da kažem da televizija trenutno nije u stanju da dalje emituje program. Narod je došao u svoju televiziju. Znam da se kad sam krenuo to večer na posao, te kobne večeri, da sam prošao pored crkve Svetog Marka. Vratio sam se, eto, zapalio sam sveću i došao na posao. Neshvatljivo mi je, mislim, još, ali... Ja to što sam živ. Znači, možda ima Boga, mislim. Ja se sjećam da je Marija ušla u sobu i sjećam se da je brzo izašla i da je bila strašno uplašena. Kažu, uglavnom ja sam videla ispred sebe tatu, raširenih ruku, koji mi je rekao, Majo, sine, čuvaj mi Milicu. Kaže, ja sam znala mama da je on već poginuo. Tu sam se šetko obično i to veče sam krenuo po vodu. Uzao sam flašu i krenuo sam ulaz, vidite dečak bio skroz dole. Evo gde je ova, vidite ova ivica, tu u stvari u tom, to je ravni bio ulaz. Gde smo je pokon Jokćin stajali i znam da smo čuli to probijenje zvučnog zida. Da on u tom trenutku krenuo, rekao mali beži unutra, nešto da me povukao i on je krenuo korak unutra. Ne znam. Izgleda njega bacilo unutra mene s polja. Mislim, ne izgleda kako jeste tako. To ga je zatrpalo. Ja sam samo u sebi molila Boga da moj op sve izdrži, ako je živ ispod tih ruševina, da ga ne pronađu. Delina nas je put od groba do ovde, jedan korak, on je možda jedan korak unutra krenuo, a jedan korak s polja, mislim, taj jedan korak. Kad je bilo bombardovanje, ja sam ono, odmah sam došao ovde, znaš, baš se popio na tu ruševinu, sam se popio. Ma malo ljudi je bilo jako, nije bilo 20 ljudi ovde, kao izbacili su nas iza ograde sve. Ja sam stajao i gledao i vidio sam mrtvog čoveka, tad još nisam znao. Znači, da li mi tata poginuo, nije. Čovjek koji je crn, bukvalno siv. Sad vidiš iznose ga, je kao našli su nešto. I ja totalno kao gledam, je kao... Nije 100%, to nije on. Znao bih. Evo ovde se upravo vidi deo čašice, odnosno deo jabučice velike kosti. Najverovatnije se radi o kuku ili butnoj kosti. Kako je identifikovan. To je bilo najdrastičnije. To je nešto što nismo mogli da prihvatimo uopšte. A to je nožni palac i ništa više. Pronašli smo 9 delova
za koje očigledno smatramo da je ljudsko. A, znaš što je gadno bilo? Sirena ujutro, u šest. Ta sirena koja je postavljena maltene nad samu televiziju, koja vas bukvalno boli? Ne mogu ti opišem koje to osjećaj bio. U šest ujutro je ta sirena. Sedna. Mislim da je ta paljevina njega vratila godinu i po danu nazad. I mene je vratila. Nebojša nije dozvoljavao uopšte niko da mu izjavi saučešće. Dođe u kuću, to mi je dva puta samo rekao. Mama, mi znamo da tate nema, ali za sve druge ne postoji. I još uvek ima osjećaj da će on ući u kuću. Noćima ne spava, jer se slike i dalje ponavljaju. Ja tek sada imam predstavu kako je izgledala ta noć. Kaži mi, molim te. To je evo, ruka, vidimo se glava. Evo, vidiš kako ruka visi. Nažalost, za njega spasa nije više bilo. Ja ne znam da li sam ja previše emotivna osoba. Neki kažu da jesam. Ali takva sam kakva sam. Jako me sve ovo strašno me pogodio ovaj pogibije mog muža. Dragana je jedna draga žena koja je ostala udovica sa tri ćerke. Znači, muž je bio u državnoj službi, bio je na zadatku i ubijen. Lično optužujem direktora RTS-a, Dragoljuba Milanovića i čelnike iste kuće za zločin koji su počinili mom sinu i meni 23.4.1999. godine. Optužujem zbog bola i nenadoknadivog gubitka. Optužujem za neobaveštenost šta u limenim sanducima sahranjujemo. Optužujem, pošto nemamo sudstvo, znam da u ovoj zemlji postoji i sud naroda. On je teži, jači i pravedniji. Dolazim u grad i kažu televizija gori. Ja u prvom trenutku nisam mogao da vidim kako gore, šta ni, čemu se radi. Pa dolazim ovde, pa im stvarno televizija gore. Ona je za mene izgorela pre godinu i po dana. Moj komentar je bio, neka gori, to je Božja kazna. Ne bih mogla baš da nazovem radost, ali bilo mi je, meni to predstavilo neku vrstu satisfakcije. Ja sam strašno bio uzbuđen, ali ne mogu da se radujem, znate, to je strašno teško objasniti, ja sam drhtao. Bio sam ljut, bio sam besan. U jednom trenutku sam se tako... Ne znam da li da se radujem ili da se ne radujem. Ne mogu da se radujem jer njega nema. Ovo je strašna stvar bila vesela, ovo rušenje televizije, rušenje režima. Ali za one ljude koji nisu izgubili nikoga svoga. Nije ovo dovoljno izgorelo. Nije dovoljno izgorelo. Trebalo je još da gori. I ne sećam se ja kada mi je nadiglo. Toga se ne sećam toga. Kako sam to, da li sam pravolinijski leteo, kako sam leteo. I ovde sam negde, tu sam negde ležao. Znači, izgleda sam pravolinijski, čim je tu sam bio... Imam 20 minuta, 10 metara imamo sigurno. Dobro. Samo pomisao se. Mislim, to je prosto neverovatno kad ja danas to pričam.
ne mogao da ima takav predosećaj. On je rekao, pa, a šta misliš ti noćas ako ja ne odem na posao? Ti znaš da meni moraju naći zamenu. I na moje mesto mora doći neki drugi čovek, a šta ako se desi da on noćas pogine, šta ti misliš? Umesto mene, kako bi ja mogao da živim posle toga? Ja sam se skamenila, bukvalno nisam mogla da prokomentarišem ništa. Onda sam hvatio za glavu i rekao, pa znaš li ti koliko, znaš li ti kakva mladost radi gore u tehnici? Bože, koliko ih ima, kaže, najžalije mi je njih, što od njih ništa ostati neće. Tog dana sam tri puta prošla ovuda želeći da ovo upalim ja. Tri, četiri puta. Međutim, moji mi nisu dali. Zapalili su ti momci. Hvala im. Svi bi bili zadovoljni kad je televizija gorela. Ja sam tu zgradu doživljavao na jedan drugi način. Voleo sam jednostavno ovu zgradu. Ja sam u zgradu dolazio, onako ponosan, jer sam znao da ulazim u zgradu da radi moj otac. Znate li koliko je puta on meni mahao sa onih prozora kad ga čekam da idemo negde zajedno? Maši mi, sine, i sada. Verovatno da nas vidiš. Posle godinu i po dana, kao da su mrtve duše naših najdražih. Ponovo vaskrsle ovde, u ovoj imperiji zla. Kao od Boga dana je bila ona vatra na prizemlju i ostalom, da bi se potpalila jedna kancelarija na poslednjem spratu. A to je kabinet prijavljenog gospodina Slobodana Perišića, koji je bio pomoćnik generalnog direktora za odbranu i zaštitu Radio Televizije Srbije. E, u toj kancelariji su bili pothranjeni najtajniji dokumenti, između ostalog, i potpisana naredba generalnog direktora Milanovića o izmeštanju ljudi i opreme iz zgrade. Sasvim okej, mislim, dođem, sve na vreme dođem. Te traume noć mi dođe, noć pakla, kaže da ne mogu da spavam, da ću da bi izlatio svoje kože. Bilo mi baš frka. Učinilo mi se da se ruši bolnica na pola, na svašta smo doživljavali. Dosta sam toga zaboravio, mi je trenutak prekida filmu možda. Ono kao čujem avion, skočem pod krevet, skočem pod to. Ono kao sam se mislio kao ovo je neki sad drugi svet. Sad da se malo smešno izgleda, ali nije mi bilo svejedno. Nije malo. Nije tako jednostavno ostati sam i krenuti dalje. Meni bar nije bilo jednostavno. Imala sam samo želju da se podvučem pod onu mervenu ploču na novom groblju. Ne znam, to je bilo jače od mene, možda je to sebično s moje strane. Normalno da su mi deca bila najvažnije u životu, ali to je nešto jače od mene. Veliku nemoć sam osjećala, strašnu i fizičku i psihičku. Nisam mogla da povežem svoju porodicu. Nisam mogla sa njih da funkcionišem, da nastavim dalje zajedno. Ona je sad postala na neki način kontejner tuge i svojih ćerki koje su izgubile oca. I onda je krenulo to moje lečenje na neuropsihijatriji. Toj ženi posle toga ne samo da niko nije pomogao,
nego je Dragana postala jedan objekt maltretiranja i proganja. Potpuno me je razumela i jasno mi je glasno rekla. Nemoj da se plašiš, nemoj da se bojiš. Toliko je zla oko nas da većeg zla ne može biti. Krenula sam negde oko 3 sata, sam se našla sa prijateljima i bili smo tu negde u centru Pionirskog parka. U tim trenucima nije mi bilo jasno šta će se tačno desiti, čak sam se i plašila da ona zaista ne bude nešto vrlo gadno. I onda je odjedanput se stvorila velika grupa milicije i vojske i svi su oni ušli u televiziju. Nije mi bilo prijatno kad sam videla onoliku vojsku koja je ušla u televiziju. I mi smo im tada aplaudirali miliciji na njihovoj hrabrosti da uđu i da ih brane. Plašila sam se veliko krvoproliće. Razmišljala sam koliko još žrtava možda treba da padne da bi se nešto desilo. Ja sam najgnevnija na ljude koji su bili te noći u televiziji, koji su preživeli to bombardovanje i ostali bez ikakve reakcije. Sad bih rekao da mi je žao tih ljudi koji su u 5 do 12 izašli ispred sa propusnicama, mahajući kao... Boli me što ljudi neki nisu shvatili da je ta priča mnogo ranije završena. Bilo ko od njih je mogao da bude isto tako žrtvovan, da nastrada kao i oni. Neko to oni sami imaju na duši, ko je šta uradio, ko je koliko mogao. Gde su bili svih ovih godina i po dana? Onog dana, u 12 sati, ovde je bio postrojen voz. Ispod te pasarele stajalo jedno 20-30 milicajaca, isto pod punom opremom. Komunicirale su majke, Žanka, Borka. Osetili smo potrebu da tim milicajcima pričamo. Molile smo ih, nas 4 majke, da milicija ne uperi ni jedan jedini metak na onu decu. I da... ih mole iz razloga što niko nije imao da zamoli nekoga za njihovu decu koja su nastradala. Eto, nastradao sam, desilo se da sam radio te noći, ali da sam bar očekivao sam bar da nazovu telefonom s vremena vreme, da nijednog trenutka nije niko došao kod mene kući da vidi kako se. I da li živ kako treba, koji lek. Je li imaš šta nisam radio? Je li imaš da pojedeš, da popiješ? Mislim, znaš, je li imaš cigare, imaš ovo ono, mislim, ne znam. Žao mi je to što nema te lančije sa kojom je došao, lančija se zove. Došao Milanović tog dana u 10:30. On je ušao sa diplomatskim kolima, žuta tablica. Sa crnim zastakljenim staklima i italijanskom registracijom. Ušao je kao posljednji car ove kuće. Gde su jeli, gde su bili toliko sigurni da im niko ništa neće. Evo su njihovi papiri, evo su njihove, oni čuvaju. Tu su njihove diplome, evo im. Evo su im, ne znam iz koje godine. Evo su im diplome, još. Još ih imali, ne znam šta će s njima. Diplome su im onih 16 mrtvih tamo. Čujem da je Perišić pobegao ovuda nekuda. Da je Vojvodić izašao nekuda. Evo, došli su mrtvi. Da ubijaju. I verovala sam u Boga da će doći, ali ne tako brzo. Iako priče postoje da je Milanović preminuo danas, ja želim da on bude živ i da svi oni budu izvedeni pred sud pravde. Doživeli smo da za nepunu godinu i pol dana i ubice naših najmilijih prolijevaju svoju krv. Smatram da je to nešto što je bilo neizbežno.
Pošto za Milanića mislim da je jedna osoba koja ne zaslužuje ništa bolje od toga, osetio sam se kao da mi je sve jedno. Muka mi je bilo, osjetila sam gaćenje. Ja sam osetila neku vrstu gađenja kad sam gledala sve to. Ljudskoj prirodi je kad izgubi čovek, nekog komu je mnogo blizak. Kod njega se javljaju tuga s jedne strane i žal za izgubljenim, ali i ljutnja. E, moralo je to da se desi, da ih nek udari po glavi, da bi shvatili kako rade i šta rade. Jer mislim da su to ljudi koji tekako dosta na svojoj koži taj fizički bol u stvari ono, shvataju ono. Molio sam Boga da ostane živ, ali nek bude invalid. Zapalio bi ga, najverovatnije, to je afekat. Ja bih ga obisio za primjer. Ali obisio bih ga nekako da, ne znam kako, nekog bih obisio da se muči. Ma momcima, nisu dobili oni dovoljno batina, oni su trebali da im lome ruke i noge i da ostanu živi. Da nam posluže da kažu šta su radili. Ovo dete mora da zna zašto je njen otac stradao 23. aprila. Ona mora da zna odgovor na to pitanje. Mora da zna ako neko nešto tako uradi, mora biti kažnjen za to. Kako ćemo vaspitavati decu ako ne nađemo odgovor na to? Dobro je što mi nismo bili, dobro što su naše ruke ostale čiste. Naše ruke moraju da ostanu čiste i ostaće čiste. Ipak, osveta ne može da oživi one koje smo izgubili. Možda vičem, do Boga bi vikala, neka me čuje, neka me čuje za sve ovo što su mi uradili. Čevapčići, molim vas, pa njima se sprema, njima se sprema. Oni su toliko puni sebe, pa ovo je neverovatno. Oni su toliko sigurni bili u sebe. Evo su. Ovo je istorijska. Slobodno snimljena. Istorijski dokument. S kakvim mirom su ovo jeli? Dok su znali da su 16 njih tamo izginuli. Video sam na snimku da kad su podigli Milanovića, da je dole bilo nešto, verovatno je to lokva krvi. E pa to je ta krv koju je moj sin i 16 njegovih drugova i mnogo mladića po Srbiji, i po Hrvatskoj, i po Sloveniji, i po Makedoniji, i po Kosovu, izgubili život, ama ni zašta. Zbog par budala, evo izginite, šta je mislim. Poginuli smo za 2-3 ljede dinara za neki 100 maraka. Šta je mislim, predili to. Gledam da li ovo slučajno Milanović je štapu. Ovaj, možda je i njegov. Ne znam u čemu je bio. Nisam zapamtila. Držao je Milanović neki kapljic u sebi. Ne znam da li je njegov. Ne znam. Nisam sigurna da je imao preko ruke jednog momenta da sam to videla. Ne znam. Ne znam. Ja želim da svi oni žive. Da žive, da ih vidimo na sudu i da čitaju ono što piše u obdukcionim listovima naše mrtve dece. Mi smo u stvari na neki način, to psihijatrije ocenite, mi smo verovatno ludaci više. Ili ne znam, može to bolje, ludaci se leče, a mi smo onako bačeni na ulici, mi smo im se ko prcamo ovde godinu i po dana. A o toj psihi i o svim ovim mladim ljudima, ajde, mi odrasli nekako realnije možda možemo da sagledamo sve to, ali njih to jako boli. A niko ne pita kako oni to podnose. Da li mogu da nastave sa školom dalje? Da li mogu da nastave sa normalnim životom? Ovo vreme koje prolazi od tada shvatim samo kao neku vrstu testa da li sam ja dovoljno jaka da su tu stvari i ceo taj bol prihvatim kao neminovnost. I da jednostavno naučim da živim sa tim ili neću umeti da prihvatim. Mislim, treće ne postoji. Ja, kao što vidite, imao sam neku ludu sreću.
Imao sam svoju zvezdu to večer gledam. Imam to malo kao neku povredu kičme, ali sve u svemu sam opet super prošao, mislim. Kad nisam tamo gde je moja kolega. Jedne prilike sam pročitala u misionarskim pismima u odgovoru jednoj ženi koja je bila u teškim problemima. Gospođo, Bog je sa tobom. Ko može protiv tebe? Mislim da je bio Bog sa mnom da sve ovo. Što sam preživala, da sam uspela da se na neki način vratim u ovaj normalan život. Po zahtevu okružnog javnog tužilaštva, danas je istražni sudija okružnog suda zakazao ispitivanje gospodina Milanovića. Ovo je prvi trenutak kad je sud posle 22 meseca počeo da radi. Nećeš ti nikoga gaziti. Oću, gospodine. Ne, ti ćeš jedino, gospodine, ti ćeš, gospodine, jedino sebe ukapsiti. Ja ću ga hapsiti, gospodine, jer je moga sina ubio. Ne. Pa ispred sudnice 209 stajali smo jedno 5 minuta. On je stajao na jednom na ogradi, ja sam stajala ispred vrata. Pa između nas je stajao policajac, zamolio nas da ne pričamo ništa, a mi nismo imali nikakvu nameru da pričamo. Jel vam poginuo sin? Moje sin na ratištu 5 godina. Jel vam poginuo sin? Na sreću nije. Hvala Bogu. Da. Mi ovde branimo tvog mrtvog sina. Ne branite vi mog sina. Naravno da ga branimo. Vi se sprdate sa tragedijom. Ko se sprda? Vi lično. Ne, ne, ni jednog jedinog momenta za tih 5 minuta nije smeo da se okreniti, da me pogleda u oči. Vi osrava, vi mi se gadite, gospođo. Gadite mi se. Hoću da kažem da sam gledao ubicu moga sina, oči u oči smo se gledali, on je samo izbegao, ja sam gledao uporno, to mi je jedino ostalo danas. Za dalje ćemo vidjeti. Mi smo svesni toga. Za nas je sve ovo Pirova pobeda. Mi ne možemo da se osjećamo pobednički. Mi smo gubitnici za ceo život. Jedna strahovita tragedija. Kamo sreće da se to nikom nije desilo, ali... Je vam poginuo sin? Molim? Je vam poginuo sin? Na sreću nije. Hvala Bogu. Gospodin. Moj je poginuo. Gospodin. Žao mi je, gospodin. Žao mi je, gospodin. Ja da kažem da je nemoralno to što radite. Mi smo deti izgubili zbog Milanovića. Zašto me nije pogledao u oči sada? Ja, nemojte, a meni je prijatno. Ne, žao mi je. Vašeg sina mi je žao. Ali mi nije žao. Ali žao mi je. Ne mogu da vas shvatim. Koliko su vi platili da to sada je tako rado? Solano ste primali što kad samo što ga na večeru sviste. Gospodine, jedino sebe ukapsite. Ja ću ga hapiti, gospodine, jer je moj sina ubio vašeg. Nije, nije. Pogledajte, pogledajte garde koja brani. A Clinton mi se sve ne ono što pogleda. Ja se ne pravam nikoga. Nikoga. Ne, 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 ne,